To je ono zašto doktor ide kod doktora. Šta ovo je, ne može mali da shvati. To misli da oni kao nešto znaju. A oni vezere to nemaju, oni su dupe glave. Ja ti garantujem, rekao da je 90, sad ne mogu da potrebim procente, ali 95% tih lekara su najobičniji narkodileri. A on zapaljen, šta mu priča? Pa šta je to što rade? Pa rekao, evo ti, jesi pismen? Jedna jedina strana Flexnerovog izveštaja. Pa nisi malo uman, Diego, treba. Čitaš Flexnerov izveštaj, evo ti pola crteža šta radi doktor kad je kod doktora. Pola crteža ti načitan. Pa treba samo umobolan da budeš da ne shvatiš šta se zapravo. Šta se dogodilo sa medicinom? Ako nisi pročitao za Flexnera, ti apsolutno ne znaš šta se dogodilo s medicinom posle 9.